Zdravo dragi moji, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u još jedan novi video. I kao što možete vidjeti po naslovu, danas ćemo pričati o prethodnoj godini provedenoj u Australiji. Znači, ovaj video je vezan za četvrtu godinu boravka u Australiji. Da god želite saznate događaje u mojoj četvrtoj godini u Australiji, ostanite s menim za ovaj video. Ok, ako ste još uvijek ovdje, hvala vam od srca na podršci i hvala vam na gledanju. I ovo je savršen trenutak da ako niste do sada subscribe-ujete se na moj kanal i pritisnite zvonce da vas obavesti o svakom narednom videu. I naravno, lajkujte ovaj video ako vam se ovakav tip videa dopada. Ja sam prosto krenuo sa update-ima prve, druge, treće godine boravka u Australiji i u tom ritmu sam i nastavio, te stoga je i ovaj video. Možemo početi sa, naravno, sa celom ovom situacijom, kako u svijetu, tako i ovdje u Melbourneu, u Australiji, jeste ovaj virus i šta je sve prosto doneo. Znači, meni je ovo već skoro sedmi mjesec da ne radim ove godine. Jer smo mi u dva navrata bili u lockdownu, velikom lockdownu, one male ne računam. Prvi put je bilo 2 ili 3 mjeseca, ovaj drugi put je bilo 3 ili 4 mjeseca. Tako da, da, kad se sve ukupno sabere, skoro 7 mjeseci nisam radio ove godine, znači više od pola godine nisam radio. Međutim, iako nisam radio što se tiče posla, znači idenja na posao, radio sam što se tiče kuće bio sam veoma artistički nastrojen, umetnički nastrojen i bavio sam se, prosto imao sam mnogo vremena da se posvetim YouTube-u, fotografijama, videima, tutorijalima, šminkanju, stilizovanju perika i naravno da sam prosto upgradeovao sebe i svoje znanje u prethodnom periodu i iskoristio sav taj nerad što se tiče posla da naučim sebe da koristim šivaću mašinu, jer kao što većina vas zna, ja sam i drag queen, tako da radim sam svoje perike, radim sam svoju šminku, pa zašto ne bi radio sam svoje kostime, tako da sam odlučio da se potrudim i da iskoristim ovaj period nerada da radim, odnosno da naučim sebe da koristim šivaću mašinu i sašim sebi po koji kostim, tako da da, naravno sam počeo sa nešto jednostavnim materijalima, sa nešto jednostavnim projektima, kao što su suknje, kao što su haljine, kao što je body, kao što je ne znam, top, kao što je šta još? Pa to je to. Znači, kao neke malo jednostavnije stvarčice, čisto dok se malo bolje ne upoznam sa šivaćom mašinom i prosto šta sve može da se uradi ili ne može. Tako da, veoma sam ponosan na taj deo ovog cijelog lockdowna i cijela ove priče, jer prosto iskoristiti svaki moment da naučite nešto novo je definitivno prava stvar. Znači, da prosto non stop radite, non stop učite, non stop nadograđujete sebe i svoje znanje. Prosto, jer sve to što naučite u životu će vas čini osobom kakva jeste, jel tako? Tako da, definitivno je to nešto na što sam jako, jako ponosan. Posle toga, šta idemo posle toga? Ja sam kao stavio neke ovdje podsjetnike, da tako kažemo. Ok, idemo kod noviteta. Noviteti u ovoj godini četvrtoj boravka u Australiji jesu da sam kupio novi auto, ostavit ću možda negdje fotografije ovdje. Kupio sam novog Nissan Juke-a, međutim imao sam priliku da ga vozim samo mjesec dana od kad sam ga kupio. Jer je prosto bio lockdown, imali smo ograničenje 5 km, znači, a imamo Danielov poslovni auto, tako da smo s njim išli do prodavnice i nazad, tako da moj auto stoji parkiran ispred kuće.
Ovaj, šta je što novo? Novo je iPhone 13 telefon. Znači, imao sam, znači, moj stari iPhone uopšte nije ovaj bio problematičan, ništa mu nije falilo, nego jednostavno posle 4, skoro 5 godina korištenja sam se rešio da prosto se ponovim. Da ponovim sam sebe, nigde nismo putovali skoro 2 godine, ništa nismo veliko kupovali, rekao, ajte, uzet ću sebi novi telefon, pa šta. Ovaj, tako da sam uzeo iPhone 13 Pro. Imao sam iPhone X, odnosno iPhone 10, tako da neka velika razlika među ta dva nije. Najprimetivija razlika je u stvari na kamerama, pošto ima kao ove tri kamere, ovaj, jer je Pro verzija i prosto da, sama funkcija kamere je poboljšana kada poredite iPhone 13 i iPhone 10. Kažu da je baterija veća i da duže traje. Svim novim telefonima dugo traje baterija, tako ćemo vidjeti koliko će dugačka baterija trajati. I šta sam još primetio? Da, nisam ja lično primetio, nisam ja lično upoređivao, sam gledao videe ovaj da su uporedili jedan ka drugog telefonu, stavili i listali i je, na 13-ici mnogo glatkije ide kad pomerate ovo, dok na ovom starom ide malo onako sa prekidima, jel? Sa trzajima. Ovaj, tako da, eto, valjda su te piksele ili šta su to, kako su to, nemam pojma, ovaj su to, eto, to poboljšali. Ovaj, ali da sam ja bio zadovoljan sa X, sa iPhone X, bio sam zadovoljan, ništa mu nije falilo, stvarno, kažem, okej, okay, i ovaj ima malo više memorije, eto. Što je meni okej, okay, zato što ja najviše koristim za slikanje i snimanje, ovaj, tako da je meni, zbog kamere sam ga faktički najviše i kupio. Samo zbog toga, eto, da poboljša možda kvalitet mojih fotografija ovaj, i prosto kvalitet mojih videa, jel? Okej, okay, i da, to su noviteti što se tiče mene. Još jedan novitet jeste da je Daniel napredovao u poslu. Ovaj do sad je radio kao, da radio je za prosto salon koji prodaje vozila, automobile. I tamo je bio, počeo je, kada smo došli u Australiju, počeo je kao salesman, znači kao prodavac kola, posle je napredovao kao menadžer prodaje i na kraju je sada prešao, radio za Volkswagen, sada je prešao za Nissan, u Nissan i radi za samu fabriku, znači više ne radi za prodavca, salon za prodavanje kola, nego radi za samu fabriku i menadžer je flote, za flotu. Tako se kaže. Toliko mogu da vam kažem, znam samo da je zadovoljan, primećao se po njemu da je konačno zadovoljan, ovaj, radi mestom ovaj, i prosto samim tokom napredovanja od kad smo u Australiji. I da, on je definitivno nije imao pauza koliko i ja, ovaj, on je radio sve vreme od kuće i za lockdown i van lockdowna, ovaj, tako da je on stvarno što se toga tiče zadovoljan i ja sam veoma, veoma ponosan na njega, a ja sam onda zadovoljan kada vidim da je on zadovoljan, onda prenosi, s obzirom da je on na onoj strani živčanih, ovaj, onda prenosi svu tu negativnu energiju na mene, onda se ja unervozim, onda nastane haos, jel? Ali, da, definitivno sve ide kako treba, tako da, da kusnemo drvo, sve super. Da, kad sam već Neo ubacio u film, naravno Neo nam je ove godine napunio 3 godine, ovaj, i on je najviše uživao u ovom lockdownu, čini mi se, tokom prethodnog perioda je zbog toga što sam ja ovaj, definitivno po cijel dan s njim, idemo dva puta dnevno u šetnju, ujutro i uveče, tako da, on je stvarno, što se toga tiče, super, super, super. Ovaj, nadam se da neće biti problema kad krenem da radim sada, ali, ovaj, ali s obzirom da Daniel će još uvek raditi od kuće, tako da će biti Daniel tu sa njim malo za početak, ovaj, dok se malo opet ne adaptira na ono staro, na onu staru rutinu. Ovaj, tako da, eto, to je još jedna stvar koja je obeležila ovu prethodnu godinu, u proteklu. Šta još? Da li ima još nešto novo? Da, definitivno ove godine je vreme, kada ovaj video bude išao, već ću to odraditi, tako ću pričati kao da sam već odradio. Jeste aplicirao za pasoš australijski, jer ja sam ovde došao sa trajnim boravkom, znači permanent residency visa, znači viza za trajni boravak. I kada sa tom vizom provedete minimum 4 godine u Australiji, ovaj možete podneti zahtev za državljanstvo, odnosno zahtev za pasoš. Tako da meni ta četvrta godina stupa na snagu 5.
novembra, tako da definitivno ove godine podnosim zahtev za državljanstvo, tako da se veoma, veoma, veoma radujem. I eto, pišite mi ako želite da vam prosto snimim video kako je sve to teklo i šta je sve trebalo da uradim. Ono što za sada mogu da vam kažem jeste da znam da treba nešto da se plati, još ne znam cifra koja je, znam da treba da položim neke testove engleskog, odnosno testove znanja o Australiji i tako nešto, i znam da će se dosta dugo čekati. Znam da se dugo čeka na dobijanje pasoša. Tako da, eto, te tri stvari mogu sad odmah vam kažem. Ako želite detaljnije, slobodno mi ostavite u komentarima, pa ćemo i to odraditi, zašto da ne. Ono što je plan možda za neki naredni period, odnosno eto, za sledeću godinu, jeste da planiramo da zamenimo kuću, jer mislim da smo ovu prerasli, da tako kažemo. Mislim, nismo prerasli, nego jednostavno nismo obraćali pažnju kada smo kupovali, s obzirom da je oprava nekretnina koju kupujemo, nismo obraćali pažnju na mnoge stvari na koje ćemo od sada pa nadalje obraćati pažnju, lepa moja srpska jezika, a to su definitivno više nikada nećemo uzeti kuću sa ravnim krovom, zato što je to katastrofa, znači pogotovo ako imate metal gore, znači kad pada kiša, ubistvo, znači kao da vam bubnjevi udaraju celu noć, kada ptičice sa kančicama šetaju po krovu, znači to sve grebe, odzvanja, škripi, lupa, znači da, definitivno. A naravno, s obzirom da je kuća na sprat, generalno su ovde izolacija kuće je katastrofalna, a još kada imate krov, ja mislim da je krov dodatna što zvučna, što toplotna izolacija, je definitivno i to mana. Druga stvar jeste utikači, znači utičenice. Znači, definitivno smo u deficitu sa utičnicama, znači u celoj kući, gde god se okrenete, uvek fali neka utičnica. Znači, na to ću definitivno obraćati pažnju u budućnosti. Mislim, kako možeš u celoj sobi da imaš samo na jednom mestu utičnicu? Prosto nikad ne znaš gde ćeš to da staviš. I onda moraš da se orijentišeš sa nameštajem po jednoj toj utičnici u sobi. Mislim, gluposti. Ako ne želiš da razlažiš produžene gajtane po celoj kući, kao što mi sad ovde trenutno radimo. Znači, gajtani na sve strane. Gde god te da se okreneš, treba ti produžen gajtan, zato što je utičnica na jednoj strani, ili imaš samo jednu utičnicu u celoj prostoriji, ili nemaš ni jednu utičnicu u celoj prostoriji. Mislim, da, tako da je to još jedna stvar definitivno za koju ćemo obraćati pažnju u budućnosti. I šta još? Još nešto smo rekli da ćemo obratiti pažnju, ali sad ne mogu se setim šta. Uglavnom da, uglavnom vreme je da se promeni kuća. Možda nećemo ići na veću kuću, jer smo definitivno skontali da nam je ovo možda preveliko za nas dvojicu. Definitivno možemo ići sa sobom manje u budućnosti, samo što ćemo ići ćemo na mnogo funkcionalniju kuću za u buduće, tako da, i obraćat ćemo pažnju prosto na sve te sitne stvari koje vam možda u početku ne znače mnogo, ali kasnije vam znače mnogo, verujte mi. Tako da, eto i to je još jedan. Još ne znam, nisam sigurno da li sam uopšte snimio obilazak ove kuće. Znam da sam snimio samo obilazak studija, ovog gde ja snimam i šminkam se. Ali ne znam da li sam snimio cijelu kuću. Morat ću da proverim, ako nisam, i to ću odraditi pre nego što se ocelimo, pa čisto možda je to poređenje radi. I da, to bi bilo to, drage moje. Znači, nije se mnogo što dešavalo u ovoj prethodnoj godini, jer s obzirom na cijelu situaciju kako u svijetu, tako i ovde kod nas, jel? Ali da, ono što ću još reći jeste da sam se ove godine vakcinisao, imam obe doze Pfizera, i nisam imao nikakvih nus pojava, nisam imao nikakvih side efekata, znači ništa, nije nikakav problem nisam imao, jedino me i za prvu i za drugu vakcinu, drugi dan od dobijene vakcine me malo ruka zatezala, kad uradim neki pokret osetim da me malo, da kažemo, boli, ali to je sve, znači nikakvih drugih problema nisam imao i da, to je bilo to. Završit ću ovaj kompletan video sa dve možda onako random stvari, ali su vezane za Australiju.
Prva jeste da sam po prvi put za 4 godine boravka u Australiji video u naseljenom mestu kengura. Znači, šetao sam Nea, s obzirom da ga šetam svako jutro i svako veče, šetao sam Nea i sad imamo, obilazili smo naselje uzduž i popreko, šetajući i trčeći jedno jutro sam video kengura. To je još jedna stvar i poslednja stvar jeste da sam primetio, ne znam da sam to spominjao u prethodnim videima, da li možda neke činjenice u Australiji, ili, nisam siguran, bio sam lenj da pregledam video, ali ću eto spomenuti u ovom zato što sam nedavno primetio i obratio pažnju, zato što kažem, opet ponavljam, puno sam šetao sa Neom, jeste da ne postoje bandere sa žicama na ulicama. Tako da, kao što kod nas ima onaj gvozdeni drvene bandere na svakih, ne znam, 10 metara, 20 metara, 50 metara, 100 metara, ne znam ja, i onda imate žice, naravno, dalekovode te, ovde pretpostavljam da sve u zemlji. Tako da, to je jedna činjenica i naša što sam primetio u prethodnoj godini, a vezano za ovu temu, je li tako? To bi bilo to, drage moje. Nije bio veoma dugačak video, s obzirom da se stvarno nije mnogo što dešavalo u ovoj godini, ali da, definitivno neki highlight godine je bio to što je Daniel dobio unapređenje, novi posao i što sam ja naučio šijem. I najbitnija stvar jeste da sam podneo zahtev za državljanstvo. Tako da, eto, to su neke tri, čini mi se, najvažnije stvari koje su se desile u prethodnoj godini i plan možda za narednu je da, kada dobijem državljanstvo, mislim, mogli smo mi to i ranije odraditi, ali je meni ovako nekako bilo u mojoj glavi, da možemo odraditi i venčanje konačno. S obzirom da smo vereni skoro već 2 godine, zašto da ne? Tako da, eto, to je bilo to, drage moje. Nadam se da ste uživali, a fun fact about this video, zabavna činjenica vezana za ovaj video jeste da sam ja nikako da se naviknem na ovo čudo. Ja sam do sad samo uključim kameru i krenem da pričam i s obzirom da je u kameri imate ugrađen mikrofon, nisam razmišljao o tome. I sad kad sam, s obzirom da sam kao teo da poboljšam kvalitet, kupio ovu bubicu, i uvek zaboravim da je stavim na sebe i da je uključim. I ja sam se lepo sa vama, ja sam snimio ovaj video i ispričao se sa vama 25 minuta. I poslednjih par reči sam teo da izgovorim, verovatno ovih. I skontam da ja uopšte nisam stavio bubicu, da ja uopšte nisam uključio. Ajde da sam je bar uključio, pa da je ostalo na stolu, čulo bi se to. Možda bi je morao da pojača malo u editovanju, ali bi se čulo. Ja ništa nisam, znači samo bi vidjeli da otvaram usta, da ovo sam i primijetio dok nisam počeo da editujem. Tako da je to jedna smiješna činjenica vezana za ovaj video. Opet nešto random, ali mislim da bi bilo zanimljivo da vam pomenem. Tako da, ovo je 4. godina boravka u Australiji, 2. deo. To je bilo to, drage moje. Danas ste uživali. Ako imate bilo kakvo pitanje dodatno, slobodno ostavite u komentarima. Znate da ja rado odgovaram. I volim kada dobijem komentare, bilo kakve od vas. Nije bitno da li su pozitivni, negativni. Da li je pozitivna kritika, negativna kritika. Da li je pohvala, da li je predlog, da li je savet, da li je šta god. Znači, volim to da dobijem. I naravno, to je način kako mi, youtuberi, odnosno sad se trenutno radi konkretno o meni, kako možemo da napredemo, kako možemo da rastemo u tom smislu, tako da nam da mnogo znači. I naravno, nemojte da zaboravite da se subscribe-ujete na moj kanal, da pritisnete ovo zvonce, ništa vas ne košta, a nama mnogo znači. Tako da, eto, to je bilo to. Nadam se da ste uživali još jednom druženju sa mnom, nadam se da ste uživali još jednom vremenu provedeno sa mnom, nadam se da ste uživali u novom videu. Ako je tako, znate proceduru, subscribe, share, like, a mi se vidimo u narednom, a do istog, ljubi vas i voli vaš deki. Bye guys, love you! Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.